Naredili iz opštine, iz primarije, naredili iz saveza, danaske, u 4 sata posle podne počinje grožđeva. Iz svake kuće da se udesite, da dođete u školsko dvorište. I malo i veliko, da vidite šta niste videli odavno. Će da bude rusvaj. Će da igradu ko na tanjire. Mladići i devojčare iz cele klisure. I neke drtine, matore iz Temišvara. Će da bude ušlo kolo u Rutavo. Će da sviradu i temburaši iz Srbije. Će da biradu najlepšu devojku. Će da biradu najlepšu venku od Grojza. Će da bude i tombola. Ko ima sreće, možda zaradi televizor i šporet. I pitaj Boga. A koji nema sreće, će da se vrne kući kako i došao. A predveće ima igranka u domu. Aj, požurte, polagano, da ne čekaju ljudi za vama.